Sad voće ima u toku cele godine u principu. Naravno, ono sezonsko voće je kudikamo kvalitetnije nego li voće koje je pretrpelo neki tretman u hladnjači, odležavanje, mislim, na temperaturama iznad temperature zamrzavanja. Voće u principu treba jedno dva sata posle obroka koristiti, a može i jedno sat do dva pre obroka, zašto da ne, voće. Međutim, većine nas strena flora nije dobra i ona ne može da podnosi na prazan želudac voće i zato mi uzimamo posle obroka većina. Zato preporučujem jabuka u kući, doktor van kuće, to je poznata poslovica, spektar jabuka ima koje se gaje. Jeste da voće ima šećera, ima minerala, vitamina, enzima, ima dosta, da kažem, pektina što se tiče jabuke, interesantna je, kruška je i tekako interesantna. Nažalost, mi imamo veoma mali spektar naših krušaka, uglavnom se to uvozi, što mislim da kruške veoma malo imamo, treba koristiti sezonsko voće kad krene. Organizam sve pamti. Ako mi od proleća jedemo trešnju, pa jedemo kasnije petrovaču, jabuku, pa jedemo lubenicu, pa dinju, pa zatim jedemo šljivu koja je genijalna, izuzetna, pa malinu, kupinu, šumsko voće i tako dalje, mi ćemo, organizam će sve to uvrstiti za zimski period. Ne moramo mi zimi u toj meri ako ravnotežno koristimo sezonsko voće. I tu apsolutno sve vrste voća. Genijalno je dinja sa hlebom večera, milina sa prepečenim hlebom, to su ranije koristili. Dinja je kao ananas. Zato voće u principu, sve vrste voća koje su na tržištu, sada pitanje koliko imaju herbicida koje sam pomenuo, tu ne mogu da budem decidan, zavisi i zato preporučujem da se voće sve tušira jakim mlazom, tople, malte ne vrele vode na kratko, a potom hladnom vodom. Zašto? Mi znamo jabuku uvek prvo moramo da malo očistimo, jel tako, da se ona usija, onda je jedemo. Voće ima zaštitni faktor svoj. To su voskovi, šljiva, jabuka. I šljiva i jabuka u voskovima mogu prikupiti neke komponente karence, takozvane zaštite koje smo koristili kod biljaka, koje smo koristili za zaprašivanje ili od komšije došlo do naših voćnjaka ako mi nismo prskali. Tako da taj površinski sloj vrela voda najbolje skuplja i u odnosu na sodu, bikarbonu, zeolit, glinu i drugih ovih komponenti koje imamo na tržištu. To je desorpcija, rastvara komponente i voće se obriše, možemo ga jesti, divno je jesti jabuku sa korom. Ali imamo različite vrste jabuka. Nekada nam kao organ smeta u digestiji kod neke vrste jabuka. Neke su dosta sočne jabuke, neke su manje sočne. To zavisi od vrste voća i od osobe koju voli, koju može da digestira slobodno. Zašto da ne sad od dva posle obroka koristiti odgovarajuću vrstu voća? Posebna je stvar korišćenje pečenih. Na tržištu uvek ima jabuka i relativno su skromne cene, idu od 40 do 120, 160 dinara. Treba jabuku ispeći i pečenu jabuku. Sve osobe koje koriste neke lekove. Sad, na primjer, treba da popijem lek za pritisak. Ja ću pojesti dve supene kašike jabuke, popiću lek za pritisak sa malo vode i posle toga opet ću pojesti dve kašike pečene jabuke. Zašto? Ona nije samo zaštitnik. Ona je i sredstvo za sporo otpuštanje. Kada razrađujemo komponente lekova, držao sam 35 godina tehnologiju gel emulzije i suspenzija, šta mora da ubacim u kapsulu ili u tabletu da bi taj lek sporo, to su alginati, pečena jabuka ima sve te komponente. I ona može da se ohladi, da stoji par dana u frižideru i između obroka nekada uzmemo pečenu jabuku, hoćemo pečenu jabuku, malo nekog parče čokolade ćemo uzeti, med i tako dalje. I na taj način ćemo vremenski polako sebe odvikavati od velike količine industrijskih slatkiša, što je veoma bitno. Nije loše sa pečenom jabukom kupiti zelenu bananu i zelenu bananu parče sa pečenom jabukom pojesti. Banana ima enzime. Pečena jabuka nema enzime, oni se aktiviraju tek posle pečenja ako stoji u frižderu ili na dnevnoj temperaturi. I mi sada omogućavamo dobar saobraćaj u organizmu. To je kao na raskrsnici. Da li je na raskrsnici efektivniji semafor ili saobraćajac? Praksa je pokazala da je saobraćajac kudikamo efikasniji. Znači, ljudski um
Saobraćajac procenjuje gde ima gužve i on propušta. E, mi mora da imamo saobraćajca, ne semafore. Danas jedna piramida, sutra druga i tako vrtimo non stop. Ali hoću da kažem, mi treba da budemo saobraćajac koji procenjuje kad ću koju vrstu hrane da koristim zato što sam osetio neku tegobu i onda ću malo neko vreme voditi računa o sistemu ishrane i tada završimo brzo proces. Ako to odužimo da taj negativni nedostatak preuzme voćstvo, onda ćemo morati da koristimo medicinske usluge, alternativne neke druge oblike rehabilitacije svog organizma. Znači, pečena jabuka, naglasio sam, može sa bananom svežom. Sveža banana ima enzime i ona postaje žuta, slatka. Kivi ima isto enzime i ja uvek ukazujem na našu balkansku terapiju, balkanoterapiju, kako sam nazvao taj sistem, međutim, ananas jeste neprikosnoven. Uzeti pečenu jabuku sa malo svežeg ananasa. Ananas ima bromelin, enzim koji pegla sav višak proteina o kome sam pričao, o mesu, nisam naglasio giht, kamen u bubregu, visok pritisak, sve je to višak proteina životinskog porekla pre svega, koji mogu da, kod odgovarajućih osoba, da nastanu. Što se tiče maline, kupine, višnje, šljive, pa to su ekstra proizvodi. Trešnje su genijalne, kompot od trešanja izuzetan. Evo jedan recept, trešnje će biti za par meseci, da nekoliko. Mi možemo zamrznuti trešnje sa peteljkama. Te zamrznute trešnje zamrznemo na kartonskoj kutiji i stavimo u neku plastičnu kutiju. Zimi ćemo uzeti 5-6 trešanja sa peteljkama i staviti u čaši crnog vina. Dok guckamo vino, trešnje će se otopiti, ali ne topi se u vodi. Ona će zadržati svojstva slična svežoj trešnji. A peteljka omogućava, pazite, peteljke trešnje se i višnje koriste za čajeve kod bubrega. Sa još nekim komponentama breze i još nekim lekovitim travama, da kažem. I tu je već značajno trešnja izuzetna. Nažalost, skupa je, veoma kvalitetna. Višnja je izuzetna. Višnja ima komponente melatonina, znači nije loše višnju uzeti, sok, pa makar imao šećer, ovaj takozvani beli šećer. Sok višnje je genijalan jer može lagano da nas uvede u san. Mi imamo dnevnu i noćnu aktivnost, serotonina, melatonina, treba da se razmenjuju, pa i postoje neka pravila. Sad nema pravila. Naše angažovanje je takvo da je poremetilo sva ona ranije klasična pravila kad šta uzimati. Nego osjećam da treba da radim dugo, ja ću uzeti stimulaciju, voće koje ću jesti. Gladan sam, poješću pečenu jabuku ili bananu do obroka. Ali ako ja pojedem svežu jabuku, mi još gladniji smo. No, to smo primetili. Znači, nije loša. Sveža jabuka ima svoja svojstva. Posebno ima pečena jabuka. Njih sam naveo kao primjer jer su najzastupljeniji. Ima ih uvek. Možemo transformisati i druge oblike, da kažem, voća. Malina, sok od maline je izuzetno dobar. Sva slatka koje su pravile žene su dobra. I zašto ne uzeti slatko? Nekada, je li tako, uz kaficu uzimamo, neko voli, pa to nikakav problem nije. Jer tu mi malo pojačavamo dejstvo stimulacije našeg, da kažem, tog perioda relaksacije organizma, mentalnog, pijenja, razgovor i tako dalje. I voće treba da stoji na stolu. Zašto ne jesti pečenu jabuku sa orahom koji stoji na stolu? Pečena jabuka, orah, neko voli med je izuzetno dobar. I dobro je progresivno raditi na uzgoju meda, med je jedan neprikosnoven proizvod, ali ne 50 grama dnevno, stvorit će velikih problema. Velika količina šećera. Znači, stimulativno. Ali kad mi pečenu jabuku, med, malo narendisane čokolade i mola možda plazmu keksa ako hoću da mi krcka, da imam osjećaj, zašto da ne, pravimo slatki štu na licu mesta i to pojedemo 2 sata posle obroka ili sat vremena pre obroka imamo potrebu. Maline i kupina mogu da se pasterizuju, je li tako? I sokovi da se koriste sa više šećera, sa manje šećera. Lubenice su izuzetno dobre da se koriste sezonski u većoj količini. Mi najčešće to volimo da jedemo posle obroka, a treba pre obroka. Sad od 2 pre obroka i lubeni. Dinja je izuzetna, zamenjuje ananas. Kruške su izuzetno dobre, one su aromatične. Zato je i rakija kruške posebno aromatična. Zato što kruške treba sušiti, jabuke možemo sušiti, praviti kreker od jabuka i na taj način upotpuniti sadržaj slatkog kad nam zatreba. Tačno se zna kako ćemo jabuku napraviti čips od jabuke, u šta treba potopiti,
a i kasnije osušiti da dobijemo čips koji je veoma kvalitetan.